Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. Ako tražite recept za brzu i najmekšu picu, ali bez kvasca, onda je ovo pravi recept za vas. Toliko je jednostavno, brzo, da mislim da ćete biti oduševljeni. Potrebno je u ovakvu posudu dodati 350 g brašna, pola kesice praška za pecivo i 1,5 malu kašiku soli. Sve to sjediniti, napraviti ovako jednu rupicu, a zatim sam pripremila 250 ml mlake vode koju sam dodala postepeno. Prvo sam dodala polovinu vode, a zatim sam nastavila da mesim ovako sa špatulom. Možete i ručno ako je vama tako lakše i dodajte postepeno vodu. Dok mesim, ja sam sad ovdje usporila snimak da možete da vidite. Ovo testo će biti lepljivo, znači lepit će se za špatulu, ali nemojte da vas to brine, jer ćemo sada upravo da dodamo 2 supene kašike ulja. Nije zaista potrebno više ulja, tako da se ne brinete, ovo uopšte nije masno. Možete možda čak i manje dodati ulja, ali to će biti sasvim dovoljno da sada kada uzmete da ovako mesite, da li špatulom ili rukom, kako vam je lakše, da se više ništa ne lepi i da vaša posuda bude potpuno čista. Ovo je zaista jedan od najbržih načina da umesite picu, bez da koristite kvasac i bez da dugo čekate, već da sve bude jako brzo gotovo. Ovako sam malo premesila rukom, pokrila sam sa krpom i ostavit ću na toplom mestu 15 minuta. Za to vrijeme spremam premaz. Za premaz sipala sam malo ulja u koje sam dodala malo soli i 1 kašiku belog luka u prahu. Ovo će biti jako izuzetno ukusan premaz. Naravno, vi možete nešto i po vašem ukusu. Zatim spremam nadev. Za nadev dodala sam 1 kašiku kisele pavlake i kečap. Koristila sam 2 vrste kečapa. Naravno, ovo je sve opcionalno, tako da vi možete praviti nadev po vašem ukusu. Ovo je samo jedan moj predlog. Dodajem začine, origano i bosiljak. Za ovaj put će mi to biti dosta. Još sam dodala malo kečapa i sve ću da promešam. Mogu vam reći da je ovo jako ukusan nadev i ako ga niste nikada isprobali, ja vam preporučujem, zaista mi se dopada. Testo je taman odstojalo tih nekih 15 minuta i kao što vidite malo je i poraslo, odmorilo se, jako je lepo. Malo ćemo sada da pobrašnimo podlogu i sada ću blago da premesim rukom. Apsolutno nije ništa teško, toliko je meko to testo kao da ste stvarno koristili kvasac i da je ono raslo sat i po vremena. Tako da zaista je fantastično testo i mislim da će vam se jako dopasti. Pogledajte kako je mekano. Tako da, a tako brzo se priprema sa praškom za pecivo, tako da ako tražite ovakav recept, upravo ste ga pronašli i gledate ga, mislim da će vam se jako dopasti. Koristim ovu najveću tepsiju iz šporeta i napravit ću jednu veliku picu, a vi naravno možete napraviti i 2 manje. Ako vam se malo ovako lepi za prste, sasvim malo pobrašnite i skroz razvucite testo na debljinu koju vi želite. Ja volim malo da pica ipak bude deblja, odnosno to testo. Sada ćemo da prvo premažemo sa ovom mešavinom koju smo napravili. Naravno, vi ukoliko niste ljubitelji belog luka u prahu, vi ga samo izostavite i jednostavno ga nemojte koristiti, a po meni je dosta aromatičan, ukusan i onako baš pica bude fenomenalna i po mom ukusu. Zatim sam i premazala sa nadevom i koristim sada neku mešavinu salama koje sam imala u frižideru. Tu je znači i pica šunka, zatim malo dimljene pečenice i malo salame sa biberom. Zatim odgore ću da izrendam i trapist. Zatim malo origana posipam i ostavila sam malo ove mešavine od premaza da time zalijem odgore. Nije to ništa masno, nemojte se sekirati, to je po meni sasvim dovoljno, ali kažem opet, vi možete da filujete, da nadevate ovu picu po vašem ukusu i želji.
Picu sam pekla u rerni zagrejenoj na 240 stepeni nekih 12 minuta, onda sam isključila i ostavila još 2-3 minuta u tako toploj rerni i pica je bila spremna. Zaista je toliko mekana i toliko fina da vam je ja od srca preporučujem da isprobate. Ja sam je sada isekla da vidite koliko lako se seče, testo je toliko mekano, zaista savršeno, jedan fantastičan predlog ukoliko tražite ekstra brzi recept za picu. Mislim da od ovog brži ne postoji, a pica je stvarno fenomenalna i ja vam od srca preporučujem da ovaj recept isprobate. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video, ostavljam vam sve sastojke da možete da ih prepišete i ljubim vas sve puno.